Zdravo, dragi moji drugari, a sada je došlo vreme za još jednu bajku. Ova bajka se zove Jovica Budalica. Bila jednom jedna princeza koja se svakoga dana dosađivala. I tako je jednog dana iz dosade odlučila da se uda. Ali onaj za koga ću se udati mora da bude pametan i zabavan, rekla je. Potom je dodala: svaki prosac koji dođe morat će da prođe kroz moju proveru. Ubrzo se glas o princezinoj udaji proširio širom kraljevstva. Na ulicama se čulo: daje se na znanje, samo najpametniji i najzabavniji mladić dobit će princezinu ruku. Daje se na znanje. I tako su nove vesti stigle i do udaljene grofovije, u kojoj je živeo stari grof sa trojicom sinova. Najstariji i srednji sin važili su za najpametnije u kraljevstvu, dok se o najmlađem govorkalo da i nije nešto naročito pametan. Zato su ga prozvali Jovica Budalica. Stariji sinovi, oduševljeni princezinom objavom, počeli su s pripremama. Mislili su da su baš oni savršeni prosci. Najstariji sin je danima čitao knjige na latinskom, toliko da ih je gotovo naučio napamet. Osim toga, pročitao je i sve lokalne novine koje su izašle u posljednje 3 godine. Srednji sin pak izučio je sve enciklopedije iz biblioteke, a čituckao je i knjižice sa šalama i vicevima. Najzad došao je i dan prosidbe. Dvojica grofovih sinova obukli su najelegantnija odela koja su imali. Čak su i grlo podmazali kako bi govorili što tečnije. Stari grof, osim što im je dao najlepše konje, podelio im je i poklone za princezu, a onda su ih ispratili, poželevši im sreću. U taj čas pojavio se i Jovica Budalica i uzviknuo: hej, želeo bih i ja da idem, hoću i ja da se ženim, a kime ću se oženiti ako ne princezom? Kakva koještarija, rekao je stari grof. Kako to misliš da izvedeš kad nemaš ni trunke pameti? Uostalom, idi ako već toliko želiš, ali ti ja ni konja ni poklone neću dati. Šta mari, reče Jovica, uzet ću svog jarca. I kako je to rekao, tako je đipio na jarca i otišao pevušeći omiljenu pesmicu. Idući tako, ubrzo stigao je i svoju braću. Hej, evo me braćo, obratio im se. Pogledajte šta sam pronašao za princezu. Jovica im je pokazao uginulu vranu, staru klompu i džepove pune blata. Da! Baš si pametan i zabavan, podrugljivo su mu rekla braća i nastavila dalje svojim putem. Kako ne bi stigla sa njim, starija braća su požurila i došla do dvorskih kapija sat pre Jovice Budalice. U dvoru je bilo na 1000 prosaca koji su mirno čekali u redu. Pre nego što bi izašli pred princezu, morali su najpre da se predstave trojici staraca koji su stajali pored kamina i sve zapisivali. I tako su prosci ređali jedan za drugim
ređali se, ali je princeza samo zevala i govorila: No, ne valja, napolje, sljedeći. A onda je došao red na grofovog najstarijeg sina. Međutim, on se toliko unervozio da je zaboravio baš svaku reč na latinskom. Jedino što je uspeo da izvusti bilo je: ali je ovdje vruće. A princeza mu je, kao i ostalima, rekla: ne valja, napolje. Srednji grofov sin bio je jednako nervozan kao i njegov stariji brat, a kada je pokušao da se seti neke šale ili zanimljivosti iz enciklopedije, nije uspeo da izvusti ni jednu jedinu reč. I onda je, kao papagaj, ponovio za bratom: ali je ovdje vruće. Tri starca pored kamina uredno su zapisala njegovu izjavu, a princeza mu je, kao i ostalima, rekla: ne valja, napolje. U tom je princezine odaje na jarcu ujahao Jovica Budalica, što je princezi odmah izmamilo osmeh. Kako zanimljiv kamin, uzviknuo je Jovica Budalica. Taman da ispečem ovu kraljevsku piletinu samo za tebe, princezo. I kako je to rekao, tako je iz džepa izvadio uginulu vranu. To je princezu još više nasmejalo. Ali, nemam lonac za kuvanje, princezo. Ne brini, imam i za to rešenje, odgovorio je Jovica Budalica i pokazao staru klompu. Imam nešto i da začinimo gozbu, reče Jovica i iz džepova izvadi blato. Princeza se glasno smejala, ali je onda, da bi malo uplašila Jovicu, upitala: a da li znaš da su ovi važni ljudi kraj kamina zapisali sve što si rekao? Jovicu to ni malo nije uplašilo. Naprotiv, rekao je: ako su oni toliko važni kao što kažeš, onda zaslužuju najbolje od gozbe. I kako je to rekao, tako je bacio na njih sve blato iz džepova. Bravo, bravo, uskliknula je princeza. Ti si tako pametan i zabavan, da ću se baš za tebe. I tako je, draga deco, Jovica Budalica postao kralj Jovica. On i princeza su se venčali i živjeli srećno i dugovečno, a princeza se više nikada u svom životu nije dosađivala.